Očekivao sam te. O jeli, jesi im očekivao? Još ja imam poklon za sebe. Dići! Nesto sada, nema ga. Evo vidite ljudi, bukvalno nesto, znači nema ga. Ne znam gdje je nesto. Evo. Stvarno ga nema, znači... Ne znam, na prošli put znam da sam ga bio našao ovdje iza, znate. Evo, tu iza bio ovom žbunju ovdje. Znači, potpuno ga nema. Evo vidite. Nema ga. Idem malo tamo niži da potražim, da vidim ako mogu da nađem neku motku. Pošto je ovo, kao što vidite, lažno, znači vidite, lažno piše, znači ovo nije uopšte pravo, kao što vidite. Ali Kloban nije skonto da je to lažno, ali poslužilo je Bog. Vidite, evo sad sam našao. Taj je ovo neko pravi popetni gore, znači bukvalno može tamo da gleda, znači sa drveta, da gleda ka tamo, znači može da me špijunira noću. Znači bukvalno može da me špijunira noću, ovdje neko kopu, kao što vidite, to je cigane on. I ja sam stavio neku, ne, nisam ja stavio, ovo on stavio Bog. Aha. Šta je ovo? Koji đavo je bilo ovo? Di nešto šta je ovo? Vidite, to ne znam šta se dešava. Ovo, ne znam šta sam čuo to, ja to. Šta? Ne, Tanik. Ne. A da, evo lažna pištolj. Ubići ja kad tad. Čekaj, vidi pa beko čujem. Možda nije preko otišao, jeste ga vidjeli? Možda nije preko. Čekaj, moram ja da uzem, da bacim ovo, vidite ovo. Da bacim negdje, uzem neko normalno oružje ovo, pošto stvarno nema smisla koristiti ovaj lažni pištolj. Neka motka. Šta je ovo? Neka lijepa motka. Tek prvo ja da ostavim. Ovo vidite, bukvalno na kapisla ide. Evo vidite. Na kapisla. Da ga mlatim samo. Znači, stvarno ne znam. Šta da radim? Evo sad ću malo da uličem da vidite da ga nema. Ja stvarno ne znam kako klovno lice može, ako je to uopšte klovno lice, da tako nestane, znači na takav način, ne znam. Tamo mi je iza vamo, ću da se sakrijem i da ga čekam, znači sigurno negdje tamo u šumu nestao ili neko žbunja, dok sam ja bio tamo, dok je mlatno. I sad ću tu da se sakrijem, kao što vidite, imam otku sa ekserima, znači da ga probodem ekserima, ako treba. Znači ako treba, evo vidite. Ako treba ću ga ekserima probojiti i da ga čekam evo ovdje. Znači, čekam ga evo tu i to će biti to, znači, čekamo to. Okej. What the fuck? Ene ga? Ne možeš da se taračiš mene, pošto si nije deo tvog tela, ha. A jeli? Da. Ja ću te naći uvek. Ne možeš da viš. Ne. Ajmo noga. Evo. Ha!